Jako je delovalo da je par uplovio u mirnu luku i da će napokon uživati u svojoj ljubavi, situacija nije tako sjajna. Sinoć u Eliti, održane emisije Pretres nedelje, a jedno tema bio je odnos pevačice Mione Jovanović i repera Nenada Alesića Ša. Voditelj Mila Milošević je potekao Mionu kako bi otkrila šta je u poverenju rekla Aniti Stanojlović. Miona, zbog čega ostaješ sa Ša nakon svega što si spremna da izgovoriš? Upitao je Milan. To je u trenutku besa. Milane, ja moram da kažem da mi je sada sve kako treba. Ne mislim ja sve to što kažem, kazala je Miona. Zbog čega si rekla Nite ako bude ovakav napolju još bolje? Upitao je Milan. Ne mislim ništa loše, umem da kažem u afektu, ali mislim da ako nam bude išlo, da ne treba siliti odnos, kazala je Miona. Ša je shvatio da Miona planira da raskine sa njim, ali je ipak počeo da je pravda. Ovo može da zazvuči kao da Miona planira da me ostavi, rekao je Ša. Vanja, jel možeš da kažeš da si napolju govorila za Mionu, upitao je Milan. Rekla sam da ona ostavlja prostor da se posumnja, da pati za Stanislavom i da je to nekako previše očigledno, rekla je Vanja.